I pozdrav ekipa, dobroći na moj novi video na novom kanalu. Danas igramo Minecraft video kao preživljavanje. Znači, kao prvo, samo spawn je bio odličan, da vam odmah kažem. Znači, spawnao sam se na dnu mora. Znači, evo, mi moramo sad krenuti na preživljavanje. Idem prvo malo drva skupiti. Tu. Ajde. Trebam samo ono, ja mislim da mi je ovo dovoljno, sam da nešto ne... Zanemarite. Ovo video će trebati možda 10 minuta, 15, ne znam mi sam. Evo ovako, ovako, ovako. Uđem u crafting table. I ovo. Zašto ne mogu sjekir? Ne, fali mi jedno. Drva mi fali sam tren. Dobro. Ok, sada mislim da možemo... Sad ćemo još malo... Ovo sam sad napravio da mogu brže kopati drva. Cilj za današnju epizodu je doći do, znači, eto, da iron bar imam, jer ovo mi je dovoljno. Meni je ovo dovoljno. Spawn je brutalno loš. Ja, spawn ko te stvori. Ajde, evo, biom, ovaj. O! Bok. Ok, evo ga, potrebno nešto. No, prodaj sam da ovo napravim. Dobro, mi smo jako blizu Evna. Jaaa. Dobro, ako trebamo za furnas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobro, sword ćemo napraviti od ovoga. Ne, jaj. Dobro, moram paziti kako idem. Kako idem i gdje idem. Opa, ima irona. 5, 6, 7, 8, 10 irona čini mi se. Da čini se da 10 irona ima, dobro. Naduće je kola jer sad će mi trebati. 1, 2, 3. Rekord mi je da sam nešto 40 kola odjednom. 4, 3, 4, 5. 6, ovo je 7, 8, 9. Dobro, ovo će mi biti sasvim dovoljno. Kako sam dobro pao. Okej, dobro, imat smo dok se ovi speče istražiti još, možeš istražiti. Ajde da se ne izgubimo ovako ću malo.
Ima li tamo neki village, možete znaš nekada u Lombaje mu naći village? Nema. Hoba! Već 6 ispeklo. E, uzeti ću ovo sad, za sada. Što li da napravim? Sad od ovog. Dobro. Dobro, dobro. Okej. Kaj je ovdje stiko što napravim? Lako je to oču. Dobro. Lajkajte ako ste došli do ovog dijela klipa i u komentare napišite Maguire je bolji od Ronalda. Šta bi sad još mogao? Ništa, ajde. Ajmo ić. Moću stovuna, uvijek treba stovuna. Koliko je Bogu daleko, uff. Ne mogu još. Najpolazim se kaj iskopa. Idemo mi, naravno sada da u potragu za village možda odem. Šta vi mislite? Ah. Čekaj. Ajde ovako. Ne, nisam uspio klaša, ovo je dobro. Dobro, sada ono, da idem, možda da nađem neki video, sad ću uskoro završiti video,
Snimat ću još malo, ne znam. U ovom baju mi je jako čest vilić. Aj ga sad želim, sad da mogu prespavat negdje. Okej, okay, evo novi bajom. Bježimo doj, bježimo, bježimo. Evo lava pol, jej. Totalno mi treba sada. A skeletor, beži odavde, vide koliko te noge nose, creeper je tu isto. A ne, ne. Vidi kako treba hrane. Imam ništa hrane, nemam ništa hrane, ljudi. Ne! I spider, ne! Ma! Dobro, ljudi. Vidimo se u idućem videu. Pozdrav. Austro.